Filha da Blaster! Toya tá equipado, susto perdi. I onda kažu, budi family friendly, nemoj psovati. U zadnjem momentu sam unuo alat. Nisam ni vrata stigao da zatvorim. Šta reći? Pošto mi treba čamac da bi očuo na ulazna vrata, ući ko lopom kroz prozor, samo prvo da se izvijem. Ne mogu da verujem koji se ja malen. Zašto skidam čarape, Alajna? Stvarno, što skidam čarape? Ako već skidaš čarape, možeš prošetati u vodi, ne? Rekao mi je da ću da mu dobacim u GoPro-nicu u kolima. Ko? Pa on i ovaj, Miljana. A i valjda i Saki i Nasa su u drugom autu. Svi su ispred. Je, da pomrim i ovo, a? Fuck! Hvala mi se, pali se na palac. Ti je život. Skot je ovaj život. Ovo je džubre od vremena. Gle se kad prestane. Znači, totalni je haos, potop je. Oni sad hoće da uđu, a ja ću da ih uplašim, da ih zazam, idem s GoPro-om napolje. Samo moram da se skinem, malo će biti cringe, ali nema veze. Prikad se dušim. Što verovatno znate, napolju je potop, mi imamo neki problem, studio nam čudno stoji, otko znamo, krene jača kiša, mi smo potopljeni. Miljana je krenula u grad, ja sam joj rekla da ne ide, poslala Daču po nju, to je situacija kod nas koju je verovatno i Bokan snimio. Daču je otišao po Miljanu i mi smo ispred kuće, već zadnjih 15-20 minuta čekamo da stane, međutim nestaje, tako da ćemo morati da se izuzmemo bosi, pošto smo svi u letnjim patikama koje će se ono raspasti i da uđemo u studio nekako i onda... Kad uđemo... Radit ćemo najgluplje stvari koje možete raditi kada je kod vas potop. Znate šta se dešava? Bila bi sretna da mogu da kažem da ovo ne radim prvi put. Da ovo radim prvi put, ovo sam već radila, nažalost već je bio potop pre jedno 5-6 dana. Išla sam isto tako u papučama. Da krenem? Da nosim torbu, da ne nosim, šta da radim? No, nemoj nos torbu. Ali, gledaj, ja moram isto da skinem, ja sam počeo, mislim, otišao u bukvalno letnjim patikama. Tako da ja moram da skinem skroz. Još i grmi, seva, vreme se menja. Nadam se da Miljana se snima kako od brojeva, pošto sam joj rekla, ona je u panici, zvala me već 15 puta i oko 1, 2, 3, 4, 5, pa sad ću udariti grom u nju, mada nije ni meni sve jedno. Kažu da je najbolje biti u kući kad grmi, da. Kola baš nisu sigurna. Pa nis. Ali mi, hvala Bog, smo bili u nabavci, imamo zalihe, možemo provesti 12 dana u ovom autu. Ajmo. E sad možeš... Jedna je Miljanina, a jedna je Naca. Ovo je Miljanina jaknica, Saki zloupotrebljava. Može. Ću utiči sam. Izlazim. Vidi ovo. Evo naših kolega. Fluj! Budalo, vidi ga gol! Saki nije vidio boka na ugaćama. Idemo da ekstra... Znate kako se jemnulo? Idemo da izvlačimo Miljanu. Idu puuu! Ovo je bilo blizu! Gdje se odvojači, Saki? Ne, ubrzo me u glavu! I sad ću odvojati. Ovo ću... Brate, udarit ćete s grom. Ko dođe hit, na svi će misle smo idioti. That's true. Saki, ajde zovi ih. Ajmo! Ajmo ekstra! Ajde! Vidi ovo! Znači, prestavaj! Ajmo! Ajmo, ajmo! Prva najgluplja stvar koju možete raditi po kiši! Plivanje! Joj! Ovo, onda kiša, brate! Evo, mogu ti ga! Ajde!
Nema ga briga! Ajmo do kurira! Šta je bilo? Kažem, ja se vatamo, sad to kupi, ja ne mogu se dostavu. E, čao brika! Ajde sad da proverimo poštu! Mislim da nije za nas. Dominate na sve strane, ja učite se, ti štite. Znači, kale priče. Izvinjavamo se. Ništa, ništa, svi smo živi. Nemoj da mi plašim što krvi! A prikaj, ti snimaš, zvoraš! Brate, ja radim za razliku od vas! I mi radimo. Čekaj, ajde da... Peškire nemamo. Peškire nemamo. Ja sam... Miljana, histeriše komišnje su došle da nam se žale. Stvarno? Da. Da, da, da. Ovo je jedina podala koja stoji nakriši. Svi se sklonili po dambe tuši. Evo. Saka zure. Ha! Bam! Šta još? Šta je šta? Bam! Ja sam čuo da kad se lupi groba moću pijet. Ne. Ne znam kako da stojiš u vodi, ali... Oni su sa metala. Oni su sa metala. Miljana, ako pukne tamo u zemlju, svi ćemo pobjeti. Svi ćemo glatati. E, ja nisam. I prika vamo, ne pušta, verujem. Inače, nemamo naravno peškire ni rezervnu odeću, tako da sljedeći klip neće biti zbog upale pluća. Šta je još neka glupa stvar koju možemo raditi? Ja sam, ja moram jedan zagrad. Kako ću ja ići kod čika doktora? Ba dama, ne ideš kod čika doktora, idi kod plućnog. Oma. Jo, ja kako se raspalim. Pa da, da, čuvate ovo. Ovo snima. I Teodoru stavio. Evo ga. Posle mene uvek je potop. Sad klupam kadar na pop, to potop, molim. 6, 7. Ej, slikamo na 7. Znači u starom žedniku. E, pogledaj, ajde ta bel. Puta 1, brat. Sada puta 360. Nije, puta 360, nešto. Kako 360? Nešto puta sad radiš. 10 sekundi, jel da? 1 km. Ne, pa kak? 360 metara u sekundi. Znači da je 12. Znači to je 2,5 km. Pravi bodi. Znači blizu je. Posle ovog kupanja morali smo da prekinemo zabavu zbog komšije koji u invalidskim kolicima došao da se dere na nas, bukvalno. Ali dobro, tako je to, bar nismo u zgradi. Sad idemo kućama da se presvučemo, nemamo ništa, donesemo peškire ostatku ekipe. Miljana, te dolazimo, kući ćeš kod nas? Kući. Ajde. I da vidim kad ću ići za grad. Nikad! Stižemo kući. I idemo se obući. I okupati, brat. Golotske. Golotinjske. Gole. Ja idem prva da se kupam. Trkamo se. Ko prije da kupam? Daj! Dajem ti malo prednost. 3, 4, pa kreći nam! Aha! Jer kao sad, pa onda krećemo. Prvo stižemo kupatilo. Istuširala sam se, nisam tela da perem kosu jer i dalje baš grmi i to je dosta opasno. Čak sam čula da su neki ljudi tako i umrli, bože oprosti, da su se tuširali za vrijeme grmljavine i oluje. Tako da to nemojte da radite, morali smo malo da se istuširamo jer smo bili skroz od blata i ono fuj. Sad treba da se vratimo u studio, a meni se ne ide nigde, narađe bi samo onako zalegla i to je to. Treba da imamo u studio da odnesemo ostatku ekipe peškire i sad oni mogu sve se istuširaju jer su mokri, baš mi ih je žao iskreno. I onda ćemo nešto da jedemo svi zajedno, malo da se išćaskamo. Hteli smo da snimamo nešto napolju, sada nema šanse. Prijatno Dačo. Hvala, Bokane. Dačo malo gleda i... Rako cijaj. Čekamo Godoa da nam donese peškire i već smo se osušili. Godoa. Ja sam komando u pantalonama, a Dačo još uvijek sedi u mokrim gaćama. Dačo. Daj brzo nađemo Dačo. Ajde. Ajde. O, gde si Dačice? Mislim sam ti doma. Što je to? A to se traži. Mnogo zle. Ne, ovo nije spozorzano. A? Što ti normalan? Isto te? Pa bukvalno više mi se ne jede kad vidim ovoliko. Pa do kraja života ću jest nudle. Je li dobro sve? Pa tu ima 8 kilo nudli saki. Neka, mi će da štedim te i poslije kažu da štedim, da te ugrožavam u tu ovako. Ja tebe najviše volim od svih radnika. Sve sa tebi okupno. A to sve pred kamerom. Pred kamerom, sve nećemo te bičovati to, tako da sad možda jede.
Sad će Daša da vam pokaže kako da napravite savršene nudle. Može ovo baš govedina? Može meni. Ja ima, ubrzit sve tri. A ja najviše ovu govedinu volim. Treba skupiti sve govedina, ne vezi. Ja se izvinjam, evo, verujte mi, sledeći put tri kutije samo govedine za Daču, da ne bi slučajno ugrožavao njegov interes ovde. Eto, slučajno! Oho, ovo je već zagrejana voda. Da, prika, ovo je krenuo da koga kafe potiče gore. Aha, eto, uzmete jedan sud. Prika! Sud jedan, dobro. Poveći. Prika, možeš i ti malo jest, nije sve za Daču, ajde dođi, šalili smo se samo. Kako dalje ide prut? E, ovako, ovo odvojimo, uzmemo testo, naravno rukom se hvata jer što da ne. Drugu kesu. Znači, naravno rukom se hvata jer što? Daj! Evo vidite, biće za tebe. Okej, okay. Pa, koju želiš ukus da ti izvedim? Pa, znaš kako, moram sam nešto ja gore da vidim, sad ću ja vratit, ništa vi ne brnite, idem da radim, zauzet sam. Ode prikaz s našim nudlama. E, sad ovo, istresite sve kesice. Sve začine, jel? Čili su ovo sad tek malo iz jedne kesice, tek malo, zapamtite to, da se ne biste udavili kao bokan. Uzom, taj je. Pa tebi pravim. Eto kako je, daću dobar osnov, prvo drugim. Prvo tebi pravim. Vidite kad su mi odložavamo njegove interese. Ne moj mi se približavati, pomagno smo obojica, tako da. Pori je zaklipao, mi ne mogaći. Tako. Uvijek. Prika, ovo ćeš izaći, da? Ne, ovo je najveći deo da se klipa. Prika vraća nudu. Ipak se vraća. Ne mogu sve pojesti. Plađa i od ruslu. Da, jeste. I ništa ljudi, to bi bilo to. Čekirajte shop. Evo je reklamirat shop, molim te. Ćao. I kupite nudle. Nije sponsorisano. Ćao. Obavezno čekirajte najbrutalnije stvari na stubrizač.com/shop. Preporučujem da vidite ovaj klip, a ako ste propustili jučerašnji video, kliknite ovde. Bacite sub na kanal da ne propustite klipove koji izlaze svaki dan. Ćao ste. Treba sve iz početka, samo da pokažem ko je ono, Naca je krenula, ali ja nisam, to je moja jakna, to je moja jakna!